Zdravo, ja sam Slavo Kićuk. Aleksandar Anđelović. Mi smo bili na Work and Travel programu ove godine na Long Islandu u New Yorku. Mesto Oyster Bay, radili smo u country clubu u okolini tog malog mesta Oyster Bay-a koje je 40 minuta od New Yorka. Meni je tamo treća godina. Moja je bila prva. Izuzetno smo zadovoljni programom, zato što poslodavci bili maksimalno korektni prema nama, ispoštovali su sve tačke ugovora, imali smo smeštaj plaćen, hranu, dobru satnicu, imali smo dosta prekovremenih sati, nije bilo potrebe uopšte za drugim poslom. Jako lepo iskustvo pre svega, jako dobro druženje. Engleski smo... Yes. Engleski smo savršili, mislim malo koliko je bilo to mogućnosti. Išli smo, jedan put smo otišli do Vašingtona i na kraju programa smo otišli u Porto Riko na odmor na nekih 5 dana do 7. Muka, borba. Struggle. Jako teško, jako teško. I to je bilo tokom cijelog leta, kad god je treba negde side. Organizacija za devetor ljudi je veoma, veoma zahtevna. A, i bilo je dobro druženje, tako da skontali smo se na kraju dobro. Odlično. Izuzetno. Da, da, idemo sledeće godine, svi se tamo vraćamo. Dodoš ne sa ekipom kao što je bila prošle godine. Ali idemo kumija. Ali kumija, idemo i vodimo još neki ljudi sa nama. Nadamo se da će opet biti dobro iskustvo. Pokušat ćemo da zauzmemo ovaj management tamo, da ubacimo naše ljude i da bude srpski country club. He he. Hvala na pažnji.